Idemo dalje za vesele mladence, za sve goste. Jedna lepa vesela pesma, Karizma orkestar za vas. Idemo. Statičan kadar, Luka Đorđević. Pitanje da li Luka ima nešto da izjavi sada? Ja sam razočaran prvim danom druge godine. Hajmo! Ništa se nije promenilo. Kada radi kako mogu, skriti tajnu srca svoj. Lepo to je Evo ja isti. lepo to me Na 18. novembar. Oprosti, izvini, samo nikad neće biti tvoj. Tako da vas ima malo da pokažete. Ovo su moje kolege. Sve, pomrikane. Opet za Valence.